Godina na izmaku kada je u pitanju aktuelni šampion Sutjeskana i uspješnija je u klubskoj istoriji, jer je Evropa upoznala Nikšićke plavobijele. Titula druga uzastopna pod vodstvom Nikola Rakojevića, četvrta u nezavisnoj Crnoj Gori, ovjerena je pobjedom protiv budućnosti u posljednjem kolu prošle sezone, a proslavljena u velikom stilu jer je šef struke umeđu vremenu uspio da ostvari najvažniju pobjedu, onu van terena. Uslijedio je žreb kvalifikacija za ligu šampiona, propraćen uz dozu pesimizma, jer je rival bio bogati i slovan iz Bratislave, a crnogorski klubovi uglavnom su se evropske scene silazili nakon prvih iskušenja. Kraj Bistrice vjerovali su da se može otići korak dalje, pa su u Bratislavu otputovali sa nadom u povoljni rezultat, a zahvaljujući evrogolu Damira Kojaševića u finišu, 17. juli revanš meč sa Slovanom predstavljao je sve ono zbog čega futbal jeste poseban, jer jedino u ovom sportu David zaista može poraziti golijata. Janković, Kojašević i Ćatković plesali su te magične noći, a Lovorike je prigrabio Aleksandar Šofranac pogotkovom finišu, a penal, Ruleti i karnevalska atmosfera iznjedrila je heroje, prije svih Nikolića, Bumanju i Giljana, koji je vratio samopouzdanje, a od narednog meča i kapitensku traku. Naredni rival bio je Apoel, kiparski klub sa legion stranaca, igračima iz Afrike, Srbije, Hrvatske, Brazila, Argentine sa italijanskim trenerom a sve se dodatno iskomplikovalo povredu Četkovića kao i voćstvom gostiju iz sumnjivog penala. Mogao je Stefan Nikolić da poravna rezultat, ali nezagrijan nije uspio da pogodi gol. Sutjeska je na remanš otputovala sa nadom, ali se već počeo osjećati zamor jer igrači koji su praktično sa priprema stigli i eliminisali Slovan nijesu navikli na ubitačan ritem utekmica. Bez Markovića, Četkovića, želje i energije 3-0 Plavobijali su takmičanja nastavili u Ligi Evrope, a san o evropskom ljetu živio je nakon žijaba kada je izvučen rival, činilo se pomjeri mjeri šampion Sjeverne Irske, Linfield iz Belfasta. Počelo je fantastično u Podgorici, golom Kojaševića, ali su polo amateri iz Belfasta, kako su ih mnogi nazivali, imali snage za preokret i slavili sa 2-1. U Belfast sutjeska je došla da juri rezultat sa Petrovićem koji je sada na izlaznim vratima i Božovićem, a Linfield je vodio 2-1 na poluvremenu sa igračem Višeir je isključen šofranac. Sutjeska ipak stiže do 2-2, ali je Linfield još jednom dokazao da za triumf nije dovoljna samo kvalitet na papiru. Između mečeva sa Poelom i Linfieldom počelo je takmičenje u Telekom Prvoj ligi, mečevi na plus 40 i sutjeska sa skraćenom rotacijom. Ispostavit će se da je to upravo bio uz povrede jedan od ključnih razloga za jesenja posrtanja šampiona, jer kada bi izostao neko od standardnih 11, a to su obično bili Giljen, Ciger, Šofranac, Nedić, Bulatović, Janković, Eraković, Vučić, Kojašević, Četković i Marković, šampion ne bi opravdao ulogu favorita. Bilo je bi bjedljivih pobjeda, poput one nakon preokreta sa Iskrom 4-2, kao i proti Petrovca 3-0, Grblja 5-0, pa se donekle izbrisao bolan poraz od Podgorice do jučerašnjeg Ljaškopolja. Kada je u direktnom duelu pobjeljena budućnost u gostima, činilo se da Rakojevićeva ekipa hvata zaleti da su sporadično loše partije bile posljedica napornog takmičarskog ritma. Stigle su i povrede, pa su tokom jeseni van stroja često bili Janković, Ćetković, Marković, Šofranac, dok su Osmajić i Ciger duže odstvovali. Uspjela je Sutjeska da se vrati na čelnu poziciju na tabeli uz meč više od Podgorečana, ali je nakon posljednje reprezentativne pauze ekipa pala u formi, pa je poraz najslabije izdanje u derbiju protiv budućnosti kod kuće 2-0, kao i prethod od Iskre u Daniloog gradu, otkrio i neke limite ekipe. Jasen je remi ima u gostima protiv Titograde i Grblja, a plasman u polufinale Kupa donio je Vlajsavljević golom u revanšu protiv Zete. Četković je postigao sedam, Kojašević šest golova, Marković i Nikolić po pet, Vučić gol manje, Marušić tri, Božović i Janković po dva, dok su se Bulatović, Eraković i Vlajsavljević po jednom upisali u strijelce. Igra je najviše zavisila od trija Kojašević, Četković i Janković, a pozivi selektora Hadžibegića za pomenu Teosin Četkovića uz Šofranca i Bulatovića ipak nagovještavaju da ova ekipa sa čak osam bodova za ostatka u odnosu na najvećeg rivala može i mora mnogo bolje.